Zaposlen u jednoj američkoj firmi za koju radi od kuće. Aleksandar Maganović kaže da je studiranje na višoj tehničkoj školi bilo odlično iskustvo. Prema njegovim rečima, kolege i profesori se aktivno bore za prava studenata, a ova visokoškolska ustanova pruža sjajne uslove za dalje napredovanje. Veoma mi je značajan zato što se u slobodno vreme, pored posla, također bavim razvojem web sajtova i zapravo ne bih znao ništa o tome da nisam završio ovaj smer, da nisam upisao u školu. Mina Malbašić je nedavno diplomirala, a već radi, sa zvanjem strukovnog inženjera menadžmenta. Diplomirala sam 25. marta ove godine, znači pre nepunih dva meseca, radim u porodičnoj firmi u svojoj struci. Pa mnogo toga sam naučila vezano za struku, za komunikacije, izmišljanje projekta, rađenje na projektu, uvođenje nekih novih pravila, uopšte na svemu. Jako me puno pomogao i jako sam zadovoljna smerom kojim sam završila. Struka koju Visoka tehnička škola obrazuje vrlo brzo pronalazi posao. Često i pre nego što diplomiraju, objašnjava nam direktor Igor Firstner. To je slučaj i sa većinom novih inženjera kojima su danas uručene diplome. To su studenti koji su diplomirali negde od maja prošle do aprila ove godine. Znači to je običaj kod nas samo jednom godišnje, ali onda ovako svečano dodeljujemo diplome. Ova visokoškolska ustanova godišnje upisuje oko 200 studenata, od kojih oko 50% završi studije.